dana, venom bez broj grama, tebe, drama. Pevačica Edita pojavila se na jednom beogradskom nastupu u neodoljivom izdanju. Njen izgled komentarisali su svi, tako da je jedno značajno pitanje večeras izostalo. E, hvala na pitanje, to mi još niko nije pitao večeras kako sam. Sjajno, sjajno. Posle malog odmora ponovo dolazim da pevam svoj publici i baš sam puna energije, ja da čekam da izađem na bini. Nastupi često znaju biti svakodnevni i iscrpljujući, tako da je odmor nakon njih neophodan. A da li je Diti teško pada da se nakon odmora vrati poslovnim rutinama? Pa kao i svaka rutina. Jednostavno, ako si disciplinovan, ide lakše, ide bolje. A čim napraviš malo pauzu, teško ti da se vratiš u kolosek. Ali dobro. Zanimalo nas je i da li sprema nešto novo. Da, jako sam uzbuđena zbog toga. Baš sam spremila par dobrih pesama. Tako da uskoro ću krenuti sa tim. Ja toliko tremujem kad pričam o tome, ne znam kad će mene trema prestati u ovom životu i da li će. Otkrila nam je i detalje o pesmama koje sprema, kao i sa kojim to kolegom radi na duetu. Imam jedan duet sa mojim dragim kolegom Henijem iz generacije Z, koji će izaći, koja se dugo čekala i onako jedna preozbiljna polubalada koja ima onako jednu duboku priču i jedno čekam da vidite spot. Stvarno smo se potrudili maksimalno da to bude savršeno. Drugi moje ostale pesme solo su fenomenalne, tako da ne znam šta bih rekla, dobre su. Neke kolege su posle toliko iskustva i nastupa izgubili uzbuđenje i pozitivnu energiju pred publikom, ali to nije slučaj sa Editom. Pa uvek imam dozu male treme, ali ona mi nekako i pomaže, i održava. Da bi bila uvek sigurna i uvek, možda mi se ne bi radio ovaj posao, a ovako uvek imam neki izazov. Kao i svakom čoveku, i poznatima se nekada desi loš dan i neraspoloženje. A evo, kako se ona nosi sa tim? Pa ja nekad mislim da je to dobro, a onda mi posle moji saradnici kažu da se to malo osetilo. I ono, jednostavno smatram i da ne možemo da budemo roboti, naravno da treba da uvek budemo profesionalni, učete kroz posao da budeš profesionalan, ali žene smo i mi imamo naših problema, ja sam normalna koji svi ostali imam svoje dane i ovaj, jednostavno nekada, iako sam možda nekad nepristupačna, žao mi je zbog toga, nije nikakva zla namera, tako da dešava se sigurno, ali sad da sam nešto loše uradila. Ne. A da li i kako prihvata kritike i savete od saradnika i da li ona često savetuje druge kolege? Prihvatam ih široke ruke i naravno ja sam mama svima, tako da, pa i moj mami, mislim, zato što volim da dajem savete i da pronalazim, analiziram, da pomažem, da objašnjavam, da vidim neki izlaz. Samo kod sebe ne vidim izlaz, samo je kod mene rasulo, a za sve druge vidim kako treba.